U domu zdravlja u Bogatiću danas je izvedena pokazna vežba kako reagovati u slučajevima elementarnih nepogoda i drugih nesreća. Vežbi je prethodio teoretski deo, gde je principe delovanja u ovim slučajevima zaposlenima doma zdravlja predstavio načelnik štaba za vanredne situacije Miroljub Stanić. U terenskoj simulaciji učestvovali su, pored službe hitnog prijema doma zdravlja, vatrogasci, spasioci i predstavnici Crvenog krsta Bogatić sa volonterima. Danas je samo pokazivanje i uvežbavanje integrisanih postupaka u vanrednim situacijama. Nadam se da su ekipe doma zdravlja koje su standardno uvek prisutne, nažalost u tim vanrednim situacijama, dodatno se edukovale na našim vežbama i da su svi zaposleni uzeli učešća i nadam se da su svi zadovoljni. Nadamo se da sve ovo danas što smo primenili nećemo imati u perspektivi. Nadamo se da takvih situacija neće doći, ali bez obzira i ako ih dođe, mislim da je Dom zdravlja zaista spreman za svaku aktivnost. Praktični deo sastojao se iz 4 dela. Simulacija požara na otvorenom, gašenje vatre protivpožarnim aparatima, saniranje požara na spratu ustanove od strane profesionalne jedinice preko krova i simulacija spašavanja lica iz vozila zahvaćenog vatrom u saobraćajnoj nezgodi i njegovo dalje zbrinjavanje. Cilj ove akcije, odnosno ove vežbe, je uigranost našeg tima za vanredne situacije da što bolje, efikasnije zbrinjava unesrećene u vanrednim situacijama. Mi ćemo kao ustanova dalje raditi na unapređenju kvaliteta rada ovog tima da bismo našim osiguranicima obezbedili što bolju zdravstvenu zaštitu i ovakvim situacijama. Danas smo imali priliku da vidimo vežbu gde smo uspeli da koordiniramo sve segmente koji čine gradski štab za vanredne situacije, gde Dom zdravlja ima posebnu ulogu u pružanju prve pomoći u nesrećenima i bez obzira da li je događaj vanredna situacija manjeg ili većeg obima. I sad smo imali ovde konkretnu priliku da koordiniramo sve zajedno, znači i vatrogasce, spasioce, Crveni krst koji je pomogao u stvaranju kvalitetnog ambijenta i Dom zdravlja imao konkretnu priliku i konkretno služba hitne pomoći da napravi situaciju i da oproba to sve u stvarnim uslovima. I ono što nadalje jednom godišnje treba raditi, to je da se što stvarnija situacija osmisli i da onda vežba ima svoj kvalitet i da ima svoj smisao. Ovom vežbom koordinirani su svi segmenti koji učestvuju u zbrinjavanju unesrećenih u vanrednim situacijama. Iz Doma zdravlja u Bogatiću poručuju da će i u budućnosti praktikovati da unapređuju svoj rad u ovakvim okolnostima. Vraćamo ljubiću. Bagera.